Zapravo radim u Institutu za javno zdravlje Srbije i ovde ću vam predstaviti rezultate jednog projekta koji smo radili vezano za industrijski kontaminirane lokalitete i uticaj na javno zdravlje. Znači, ono što je bilo bitno, to je da, znači, radili smo projekat koji se završio 18. godine. Nažalost, prosto iz nekih razloga o tim rezultatima se malo govori i dan danas, posle 5 godina, ali zato eto, koristimo ovakve prilike da nešto progovorimo o konkretnim rezultatima i čisto da vam objasnim jednu platformu o kojoj je teško da je neko ovde uopšte obavešten. Svetska zdravstvena organizacija na svakih 6 do 7 godina, naročito za region Evrope, organizuje takozvanu ministarsku konferenciju za životnu sredinu i zdravlje, gde se prave određeni fokusne tačke na koje će se koncentrisati kompletno javno zdravstvo u regionu Evrope svetske zdravstvene. I prvi put u 2017. godini da jedna od tih ciljnih tačaka bilo briga o zdravlju ljudi na teritoriji industrijski kontaminiranih lokaliteta. Tako da, tu je, znači, prvi put da se pojavljuje ta vrsta, znači, fokusa, a isto tako hemikalije, znači, kojima smo izloženi i utice hemikalija. I kad malo razmislimo, zapravo i vazduh koji mi udišemo na tim lokalitetima nije ništa drugo nego hemikalija. Tako da iz tih razloga su se setili da bi Institut za javno zdravlje Srbije i mogao da implementira, znači, taj projekat, jer u suštini mi i za to i služimo. Tako da, u okviru toga, mi smo, znači, odradili dva projekta. Jedan je jačanje nacionalnog kapaciteta u, znači, upravljanju kontaminiranim lokalitetima, pri čemu je, znači, u našem timu bila i ljudi iz Agencije za životnu sredinu Srbije, eto, Bata je tu, njegova koleginica je radila sa nama, a isto tako smo izradili i mapu puta za upravljanje hemikalijama. Isto tako, znači, ono što je, ovo su te neke, da kažemo, preuzete obaveze koje smo mi, naša država je potpisala Ostravsku deklaraciju, inače ove godine u julu već je na snazi Budimpeštanska deklaracija. To nisu pravno obavezujući akti, ali samim tim što ih potpišu ministri zdravlja i životne sredine ili državni sekretari, mi kao javno zdravlje imamo prava da tražimo da se te obaveze na neki način ispune i zato su i proistekli, znači, ovi projekti. I kao što vidite, u suštini poseban fokus je na akutna i hronična respiratorna oboljenja, znači u svim tim našim aktivnostima, a o tome smo najviše pričali danas, pa čak i za ručkom. I ono što jeste fokus, a što ja zameram u svim ovim nacionalnim programima, evo danas smo pričali o nacionalnom programu vezan za kvalitet vazduha, zapravo potpuno se zanemaruje populacija dece. Znači, sve što se radi po meni kao nekom ko se bavi javnim zdravljem mora na kraju tih dokumenata da bude neka priča o fokusu na posebno osetljive grupe, populacione grupe, a to su dece i žene u reproduktivnom periodu. Jer mi smo zemlja sa padom nataliteta i svaki naš nacionalni dokument mora na kraju da ima i tu brigu. Znači, nije samo o tome šta mi, evo sad koji smo tu već prilično matori i malo nas je u tom, da kažem, periodu, šta mi dišemo. Uvek moramo, tako da u suštini to je nešto o čemu bi trebali da vodimo računa. Ono što mi smo ovde iz različitih sfera, ja sam iz javnog zdravlja. Postoji zakonodavstvo koje je definisalo, znači, iz oblasti životne sredine šta je kontaminirana lokacija.
Međutim, mi u javnom zdravlju to smatramo sasvim na drugačiji način. Znači, po nekoj opštoj definiciji, to je, znači, sa perspektive javnog zdravlja, kao što vidite da piše, oblast kojima se odvijaju ili su se odvijale sve naše aktivnosti. Znači, nije to samo mesto, ono, se sjećate pre neku godinu, bilo je to u doba ministra Trivana, kad se otkopa na nekoj njivi u blizini Obrenovca 20, ne znam, čega, otrovne materije i to je kontaminiran lokalitet. Za nas je kontaminiran lokalitet tamo gde se obavljaju ljudske delatnosti, znači gde ljudi žive odmah pored nekog dimnjaka, gde žive pored neke topionice, pored neke cementare, znači i vode običan život. I to je za javno zdravlje u stvari posebna populacijona, da kažemo, grupa koja je za nas od važnosti da istražimo uticaj na zdravlje. Ono što mi znamo za Srbiju, evo to i na ovoj mapi, znači koji su kod nas kontaminirani lokaliteti? Termoenergetska postrojenja, imamo par cementara, imamo znači ogromni kompleks, rudarsko-metaloški kompleks u Boru, imamo takođe i nesanitarne deponije, između ostalog takođe imamo znači železaru i to su naši glavni, da kažemo, aduti. Međutim, imate i neke situacije koje mi jednostavno nismo stigli da propratimo. Pre 10 godina bila nam je aktuelna topionica olova u Zajaču, napuštena topionica olova koja je privatizovana, pa pukla, pa ono. I odjednom, posle svog tog našeg truda i izrade olova u krvi, znači kod dece i dokaza da su zatrovane i sve, odjednom tama je prekrila sve to, niko ne zna, u stvari na kraju čujemo da je to kupio Eliksir. Znači, mislim, ima nekih stvari koje jednostavno odu ispod radara, vi uložite toliko energije i sve to i onda, eto, desi se neka privatizacija i posle toga tišina. Tako da postoje mnogi razlozi zašto se mi u javnom zdravlju na neki način brinemo o populaciji. Zašto smo mi izabrali, znači, uopšte Bor, kao u tom našem projektu koji smo radili, znači, izabrali smo pilot studiju da bude u Boru. Znači, prvo da kažem da je to bio, uopšte nije bio neki, da kažemo, inkognito projekat, bio je podržan od strane Svetske zdravstvene, UNEP-a, strateške jedne platforme za upravljanje hemikalija na međunarodnom nivou i od strane Italijanskog instituta Superiore di Sanità, koji su dali svoje ključne eksperte da rade sa nama. Mi smo bili kao institut implementaciona agencija, imali smo partnere. I ono što je u stvari revolucionarno, radili smo jednu retrospektivnu epidemiološku studiju. Znači, prvi put smo uzeli jedan veliki lokalitet i uradili epidemiološku studiju da vidimo od čega ljudi obolevaju, od čega umiru i u kojoj meri. I naravno, radili smo, pošto uvek morate da imate i referentnu populaciju, morate da imate i kontrolnu, znači populaciju izloženu, uzeli smo Bor sa 4 okolne opštine kao izloženu populaciju i celu populaciju jugoistočne Srbije kao referentnu populaciju s kojom smo to merili. Radila je naša ekipa epidemiologa koja inače redovno izrađuje nacionalni registar za kancer, koje su stručnici Svetske zdravstvene ocenili kao veoma validnu bazu podataka za to istraživanje i radili smo to 2018. godine. Pri tome smo, znači, uradili nekoliko dokumenata, s obzirom da smo radili, pa možda nekih tek, da kažem, 6-7 meseci, to je prilično produktivan projekat, uradili smo analizu nedostataka kompletnog upravljanja kontaminiranim lokalitetima, znači sa presekom institucija, baza podataka, koncentracijama i svega toga. Uradili smo mapu puta kako da se multisektorski upravlja kontaminiranim lokalitetima i naši epidemiolozi su ovladali tom epidemiološkom metodom koja se sad može primeniti, znači, na sve takve lokalitete, da li je Šabac, da li je Smederevo, da li je Pančevo, znači bilo šta, ili možemo čak da uradimo jednu kompletnu komparativnu studiju. I, nažalost, ja imam još nekih desetak primera kao ove poslednje desne publikacije iz meni nepoznatih razloga, ona nije stavljena u digitalnu formu, a deponovana je u Narodnoj biblioteci Srbije, tako rađena je dvojezično, ovo je samo engleska, ovo je stranica, inače s druge strane je srpska, tako da koga interesuje može potražiti u Narodnoj biblioteci Srbije.
Mi smo jednostavno hteli kroz te aktivnosti da obezbedimo, da prosto se osiguramo da će postojati ta neka kontinuirana saradnja između nas, znači zdravstva i neke druge, da kažemo, sektora. Da definisali smo kroz tu mapu puta dosta aktivnosti. Nažalost, kao sve što se ovde kod nas upotrebi intelektualna energija, to nekako zastane. Uradili smo veoma vrednu mapu puta sa akcionim planom, ali ovo je ono u stvari o čemu ja treba da vam pričam najviše. Prosto neka vam ovo bude fokus pažnje. To su rezultati epidemiološke studije kod stanovnika Bora. Znači, za sve maligne tumore, osim tumora kože, postoje značajno veći rizik u obolevanju i kod muškaraca i kod žena u Boru. Prvo, da se razumemo, mi tu imamo dve hemijske supstance koje su nam, znači, od ključne važnosti vezano za Bor. Prvo i osnovno imamo gas, to je sumpor dioksid, koji je svima poznat, a drugo imamo arsen, znači kao metaloid koji je nalepljen na česticama. Zašto je ovde jako bitno da smo napisali osim tumora kože? Zato što, recimo, na indijskom podkontinentu, gde se konstatovalo da kad su bušili na jako velike dubine, kad je bila suša, UNICEF je platio bunare, da se izbuše bunari, da narod pije vodu, i onda su odjednom ljudi počeli da oboljevaju od karcinoma kože. Ispostavilo se da to zemljište ima arsena i da zapravo taj karcinom kože poreklom od izloženosti ogromnog milionske populacije arsenu. U ovom slučaju arsena koji postoji u vazduhu u Boru jednostavno se razvija druga vrsta patologije. Znači, nije arsen taj sam po sebi koji će bezuslovno da napravi određenu patologiju. I onda imamo, znači, da jednostavno obrazac koji je, znači, za specifična mesta i lokacije raka, uključujući, znači, i rak kolena, i rektuma, i pankreasa, znači, svih ovih mekanih parenhimskih organa, znači, bešike, štita šljezenja, znači, za sve imamo povećanu incidencu karcinoma. I ono šta se odvaja, u stvari, ovde, u celoj toj analizi mortaliteta i morbiditeta, to je karcinom, karcinom pluća. Znači, ono što je značajno, on se isto tako izdvaja kako za ženski pol, tako i za muški. Tako da opet ne možete da kažete da se radi o profesionalnom oboljevanju. Znači, znamo da uglavnom muškarci silaze dole u rudnik, da muškarci uglavnom rade na tim, da kažemo, u tim rudarskim mestima, da žene imaju neku drugu ulogu, ali je to interesantno da jednostavno su i žene prisutne u toj populaciji. Znači, kad govorimo prosto o toj ukupnoj analizi, znamo da postoji veći rizik od smrtnosti u Boru skoro u svim grupama i kod muškaraca i kod žena. Tako da nešto se zaista dešava u toj ekspoziciji. Međutim, ja moram prosto iz javno-zdravstvenih razloga i neke širine koje smo mi dužni da imamo, da vam kažemo da postoje i socijalne determinante zdravlja. Znači, ne možemo uvek, koliko god se mi bavili životnom sredinom, mora se imati uvid u to da postoji nešto što se zove uslovi života. Znači, čitali smo barem toliko, vidim da nismo svi baš toliko mladi, znači neku smo literaturu čitali. I znamo da je paradigma rudarskog naselja siromaštvo. Znači, nema tog rudarskog naselja na svetu u kojem ne vlada lošija socijalno-ekonomska slika. To podrazumeva da samim tim vam se snižavaju i neki zdravstveni parametri, jer ne postoji dovoljno resursa ni za zdravu hranu, ni za higijenu, ni za gomilu stvari. A drugo, u takvim sredinama imate i niži nivo obrazovanja. Što je opet prema UNICEF-u, ukoliko su majke niže obrazovane, deca će više, znači, imati veći stepen morbiditeta, mortaliteta. Tako da je to jedna užasno kompleksna slika. I meni je jako žao što će ostati zaboravljen moment. Ja mislim da je Bata bio u Boru kad smo imali sastanak sa svim onim državnim sekretarima. Znači, na kraju projekta mi smo uspeli da skupimo u jednom jugoistočnom Boru 4 državna sekretara, nećete verovati, iz 4 sektora, koji su tada, uključujući državnog sekretara Ministarstva zdravlja, obećali da ćemo ići u jedan projekat koji je mnogo širi i koji će obuhvatiti i Ministarstvo prosvete i Ministarstvo, ne znam, za brigu o deci, bla, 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 bla. Uglavnom, oni su, kad smo im sve rezultate plasirali, shvatili da je to jedna šira slika
koje se ne može ograničiti isključivo na monitoring životne sredine, nego da jednostavno treba podići sve moguće standarde života u takvim sredinama, jer Bor je samo jedna paradigma. Znači, ono što smo mi planirali, da kažem, u daljim koracima i što mi smatramo da treba da se uradi, to je upravo ono o čemu sam pričala usmeno, znači unaprediti monitoring i analizu podataka primjenom najsavremenijih analitičkih metoda. Naravno, da se postigne neki konsenzus, da bismo opet imali neki standard kvaliteta i da to radimo za određene polutante koji su označeni kao kriterijumski polutanti u širim, da kažem, međunarodnom spektru institucija. I ono što je najbitnije, to je da definišemo ključne izvore zagađenja. Znači, prvo da definišemo te lokalitete i onda da isto tako definišemo koje su to hemijske supstance koje predstavljaju najveći javnozdravstveni rizik. Jer ne možemo, niti smo bogati, niti, mislim, jednostavno moramo stvari da suzimo, da odredimo šta će se onda, kad to sve definišemo, u životnoj sredini pratiti u kontinuitetu, ali da postoji kontinuitet. Mislim, znate šta mene izluđuje, recimo, kao osobu koja analizira podatke iz zavoda? Što jedne godine posao ugovoren, druge godine nije. Jedne godine se ugovori posao u decembru, sledeće godine se ugovori u septembru. I onda imate takvu jednu, mislim, zamešateljstvo podataka da ne znate šta da radite s njima. Znači, mora neka dinamika da bude dogovorena i da proširimo, znači, tu neku saradnju, znači, Ministarstvo zdravlja, mreža zavoda, da radimo sa lokalnim samoupravama i naravno da osnažimo civilni sektor, jer ja nisam htela da se mešam kad smo imali ove diskusije malo pre, ali za mene je lokalna samouprava grada Bora uzor. Znači, verujte mi, da li je to zato što oni imaju i fakultet, i bolnicu, i institut koji je naučno-istraživačka ustanova, i civilni sektor. Ali oni su svako malo u onoj zgradi, mislim, opštine, svako malo su na nekim sastancima, donose kratkoročne akcione planove, rade, sastaju se, znači to može. Bez obzira što nekada imamo i odijum prema gradonačelnicima, prema onim, ali radi se. Znači oni stalno nešto rade, stalno jedni drugi izveštavaju, obaveštavaju i sarađuju. I ono što samo sam htela, mislim da je ovo u stvari kraj, htela sam čisto da vas obavestim, svaka ta, da kažemo, kontinuirano zagađenje nosi se s ovom javnozdravstveni rizik da mi stalno budemo izloženi u nekom intenzitetu, relativno skromnom, ali svakodnevno nekoj hemijskoj materiji. To je ono što sam malo pre pričala, treba definisati šta je ta materija. Institut za javno zdravlje Srbije je uspeo da se, da kažem, uhvati na brod jednog velikog partnerstva za humani biomonitoring, što znači da ćemo biti osnaženi, da ćemo u jednom momentu imati akreditovane metode da radimo tragove hemijskih materija poreklom od zagađenja u našim, znači, organskim materijalima. Da li je to kosa, da li je to krv, da li je to dlaka, nije bitno, zavisi od materije. I u suštini će nam tu biti pružena i podrška u tome da izgradimo zakonsku regulativu koja će nam omogućiti da sve to radimo u jednom sistematskom smislu, znači da ne bude, vi sad možete da odete bilo gde u neku akreditovanu privatnu laboratoriju i kažete izvadite mi ovo, hoću da znam šta čega imam, ali mi hoćemo da brinemo o populaciji koja je trajno izložena na tim lokalitetima, tim i tim uticajima na zdravlje. I u suštini, kako to sve, znači, kompletirati tu sliku, da li smo izloženi ili nismo, znači, mi moramo da napravimo celu jednu, da kažemo, grupu metoda koju ćemo istovremeno vršiti da bismo na kraju znali do koje mere smo izloženi. Znači, i primenjivati epidemiološke metode i raditi modelovanje vazduha i jednostavno kompletno koristiti sve baze podataka. Vi ćete sad sigurno da pitate, pa zašto vi to ne radite? Vi znate da mi stručnjaci možemo svašta da radimo, ali isto tako znate da se, kako se biraju naši direktori i kako se, razumete, stvari odvijaju na terenu. Znači, ja mogu da sednem sa kolegama epidemiolozima, napravim rad, publikujem ga negde napolju i mi smo to uradili. Ali mi nemamo ništa od toga što smo mi svoju sujetu nahranili, uradili rad i bili veoma uspešni ako ja to ne mogu da sprovedem u programsku aktivnost.
Znači, to je u stvari naš cilj. A tu možda i vi sa lokala možete da nam pomognete. Znači, ono što je ključno za dalje, to je da u stvari moramo da znamo ko šta radi, gde se šta radi, koliko. Jer sve se svodi na račun, sve se svodi na novac i sve se svodi na to da ne smemo da dupliramo aktivnosti. Zarad toga da bi neko na lokali ovamo nama ušao u neki projekat. Znači, mora potpuno da postoji neko saznanje gde se šta radi, gde se koji resursi upotrebljavaju, da bismo sve to mogli da objedinimo i da idemo dalje. Takođe, znači, da osnažimo uključivanje lokalnih samouprava, ono o čemu smo malo prepričali, tu sad mora država svoje da uradi, da se i dalje nastavi međunarodna saradnja. I ono što je nas, znate, mi smo se mnogo razmazili od 2000. godine kad su krenuli projekti. Moramo da počnemo da razmišljamo da projektne aktivnosti prebacimo u programske aktivnosti. Znači, mislim, dosta više, 20 godina, samo, mislim, projekat ovaj, projekat onaj. Nikakvog mi tu sad nemamo čara ako ne pređemo na, znači, tu programsku delatnost. Ako je moguće uključiti, znači, i pojam kao što je korporativna odgovornost, privatno-javno partnerstvo u svakim od ovih lokaliteta i isto tako, znači, da jednostavno se radi na toj, da kažemo, kontinuiranoj multisektorskoj saradnji kroz sve te aktivnosti koje se mogu osmisliti na takvim lokalitetima. Eto, toliko od mene. Ja se nadam da sam bila, da vas nisam mnogo ugušila, izvinjam. Pa znate kako, ja bih izabrala to što sam malo pre, što je bilo na onoj mapi. Pošto već ono iz literature, znate, recimo, železare i cementare, već, znači, oni imaju neke određene, da kažemo, železare, poznato je da nam je emisija NO2 tu, znači, ključna, i teški metali. Opet, znači, kod cementara o tome niko ne priča, ali je to prepoznato da vi imate u tragovima prisutnu živu. Znači, živa se kod nas meri samo u Pančevu, ja mislim, je li tako, Bato? Ali vrlo retko. Ali recimo, zamislite, kad je nas Svetska zdravstvena prepoznala, naše ministarstvo je tada glatko odbilo da učestvujemo u projektu procene izloženosti žive, a nas su i SZO prepoznali da smo izloženi živu kroz postojanje cementara. Pošto su snimili da naš narod slabo jede ribu, znači riba je kao da kažemo medijum gde se zbog masnoće zadržava živa, i onda su shvatili da su nama cementare te koje mogu da donesu izloženo živi, ali mi smo eto propustili, znači cementare, Petrohemija, termoenergetski kompleksi, vi imate u dosta tih, da kažemo, tačaka gde su termoenergetski kompleksi ipak i neke povećane koncentracije arsena, ne toliko drastično kao u Boru, ali ima ga. Gde god se kod nas iskopava površinski sloj zemljišta, vi imate prisustvo, recimo, arsena. Tako da smo mi u jednom projektu, čisto za te projektne potrebe, isprioritizovali da je supstancija od našeg primarnog javno-zdravstvenog značaja u Srbiji arsen. Zato što ga imate u vodi u Vojvodini, imate ga u česticama u Boru, imate ga čak i po nekim drugim lokalitetima. Tako da sad je pitanje da li da se fiksiramo, znate, za lokalitete, znači hemijsku industriju, Petrohemiju, termoenergetske komplekse, cementara i železara. Bor smo već, da kažem, prigrlili. Tako, ili da se fokusiramo na supstancama koje hoćemo da dokažemo da čine štetu zdravlju. Evo, ja ću da pitam nešto. Ajde. Da si ti pitala nas, recimo, to je zašto mi istraživanje 18. godine za Bor, koje je to svoj poslednji dato, i zašto se nije desio obećano proširenje projekta na tom famoznom predstavljanju tog istog projekta u Boru? Hoćeš ja to odgovoriti? Ne. Veoma jasan odgovor. Profesor Vekić je otišao iz Ministarstva zdravlja koji nas je besomučno podržavao. On nije samostalan bio. Ali nije bio samostalan, bio je nizak igrač. Otišao iz Ministarstva zdravlja i molim lepo, to ti je to. Veoma jasno. Vlast, odnosno država, nije želimo da to se verovatno belodani, jer elektronsko
100.000 interesanta, ovako hoće u biblioteku njih 50. A pazi, Bato, ali čekaj ti kažem, u toj istoj formi, da li ovako onaka, to je meni smešno, karikaturalno. U toj knjizi od 80 strana samo u jednom boksu stoje rezultati. Znači, zbog tog jedne stranice i pola stranice, znači, samo ovako u jednom roza boksu stoje rezultati. Ne. Zato to mora da bude. Prvo, mi se ne bavimo individualnim. Znači, to... Ali ne može. Mislim, vi morate da... Ne može. Vi ste pravnik, ja znam šta vi hoćete da dokažete, a mi smo ljudi koji se bave naukom. Znači, postoje metode istraživanja, naučno-istraživačkih metoda, kako se radi i dolazi do statistički značajnih povezanosti ili razlika. Tako da, jednostavno, vi morate da koristite određene metode i tek onda... Samo da pojasnim, ako nije problem, mislim, kako smo govorili, kako se završio, možda nisam bio dobro jasno. Utvrđene su određene substance koje su posljedica eksploatacije, znači, utvrđene su zagađenje substance, znači, određene kemikalije, to je... Ali ja znam što vi hoćete kažete, samo... Pa ne znam. Vi ste postavili pitanje. I ukoliko se odvojeni, znači, edukacijskim analizama utvrdi prisustvo tih materija, to je... Ne mora da znači. U organizmu. Ne mora da znači. Koji žive tu. Kako je to je... Jel mogu ja dođem da reći? Postoji nešto što se zove prirodna... Pa ja dovoljno imam iskustva i starosti u odnosu na vas da ja vidim kraj pitanja. Znači, suština je da postoji genetski predodređena susceptibilnost ili predodređenost da odreagujete na hemijsku materiju ili ne odreagujete. Znači, možete da imate osobu koja puši od svoje 15. godine do smrti u 90. godini i da se nikad ne zakašlje. A možete imati osobu koja će skromno pušiti 5 godina i početi da dobija polipe na larinksu. Znači, to vam je to. Može neko živeti pored dimnjaka, imati tu supstancu i ne reagovati na nju. Potpuno, znači, nemati nikakve simptome ceo život. A možete imati neku ko će da živi 3 kilometra odatle, ružom vetrova će dolaziti i u zemljište i sve to i oboleće posle možda kratkog perioda izlaganja. Znači, to je mnogo škakljiva tema da bi se moglo reći 1 plus 1 je 2. Znači, uvijek je 2 pa na nešto. Jer jednostavno zahteva i kroz sve to, to je ono što je Bata postavio pitanje, da smo mi nastavili to istraživanje, mi bismo osmislili standardizovani upitnik, ulazili bismo u domaćinstva. Znači, to je ono što smo mi radili u Zajači. Mi jesmo imali rezultate krvi dece, ali smo ulazili u domaćinstva, to je bila mala naselja, pa smo pitali gde otac radi, šta radi, da li radi u topionici, da li nosi zaštitno odelo, da li dolazi kući istresa prašinu, čime se bavi majka, od čega dete boluje i tako dalje i tako dalje. To su standardizovani upitnici. I onda kad imate i tu bazu podataka, pa rezultate empirijske, pa onda povezujete. Znači, mora da postoji taj neki tok istraživanja, jer jednostavno nismo mi svi genetski unutar jedne porodice. Neko će pušiti, može se desiti dete da puši otac, da puši, da ne obole od istih bolesti. Znači, ta izloženost hemikalije je mnogo škakljiva. Mi možemo, zato se mi služimo, da kažem, matematikom velikih brojeva. Zato smo mi izabrali Bor, zato što ova primjena ove epidemiološke metode podrazumeva veću populaciju. Bor i te 4 opštine imaju preko 40.000 ljudi. I nama je to bilo, a u, recimo Zajači koji ima 600 Znači, 600 ljudi, ne možete uopšte ni jednu epidemiološku metodu primeniti, nego da uzmete direktni materijal i da vidite da li je neko izložen ili neizložen. I opet ste imali decu koji imaju 5 mikrograma na decilitar, a imali ste decu sa 35. Znači, to su sad veoma škakljive stvari i zato upravo što to tako sporo traje, je potrebno da mi to uvedemo u program.
da bude zaista što je, gde ja stadok ti produži, da ne budu više ono studije preseka, jer vama studija preseka koristi samo kao jedan alarm da dođete do nekih rezultata, pa da onda na osnovu tih brzo dobijenih rezultata vršite neki eventualno pritisak. Jer pretpostavljate, pošto je to mesto gde će se stalno dešavati zagađenje i bilo je zagađenje i tako dalje, znači da će rezultati uvijek biti isti. Tako da mislim, u tom smislu to ne može tako, kako da kažem, teško je čak i za dobijenje nekog spora. Ali nećete verovati da postoji metoda koja će da vam dokaže da u zavisnosti šta jedete to će da se lepi ili ne. Znači, zato vam pričam o siromaštvu, jer recimo jedna od preventivnih metoda unositi dovoljno gvožđa, C vitamina, crvenog mesa i tako dalje. Koja rudarska porodica ima para da detetu kupuje teletinu, junetinu i da redovno dobija pomorandže, limun i ostalo? Nijedna. Znači, u tom smislu postoje znači, metode kako ćete vi da smanjite unos. Mislim, to su sad različite stvari, razumete, na kojima treba raditi. Ja se dobro sećam gospodina Bogićevića koji je bio kupio tada topionicu pa izgubio zbog neplaćenog poreza ili što je bio žuti, nemam pojma. Ali on, recimo, kad je privatizovao topionicu u Zajači, svaki dan su deca u školi koja se nalazila preko puta topionice dobijala neko voće, dobijala su neko pojačanje C vitamina u školskim obrocima. On je to plaćao zato što se zna da toj deci će to da smanje apsorpciju olova. Znači, u tom smislu ima tu mnogo, razumete, stvari na kojima... Kad pogledate koliko je to široko, svi možemo da radimo. Može, ali ne preko genotipa, nego preko fenotipa, znači preko životne sredine. Primer za to bilo je istraživanje, prvo zato što, recimo, ako imate devojčicu, namjerno kažem devojčicu koja se do svoje pete godine i malo kasnije igra u dvorištu koje se nalazi preko puta, recimo kao u Zajači, topionice, olova ili tako nešto, i koja apsorbuje teški metal, u sebe olovo ili kadmijum, olovo najčešće, ono tada odlazi u kosti. Znači, malo će biti u krvi, ali jedan deo tog apsorbovanog olova se deponuje u kostima. U ženskom organizmu postoje dva perioda takozvane resorpcije ili razlaganja kostiju. Znači, kada žena ostane trudna, njoj treba kalcijum. Da bi joj te kosti, pošto kreće to razlaganje kostiju, da bi te kosti ojačale. Šta se dešava? Kalcijum i olovo su dvovalentni. Olovo koje je devojčica deponovala u krv u ranom detinjstvu, da bi ušao kalcijum trudnici u kosti, olovo izlazi u krv trudnice. I tom slobodnom toku oslobođenog olova, olovo transplacentarno odlazi kod deteta i bira, pošto je olovo liposolubilno, da prevedemo, prolazi kroz masti, bira najmasniji organ u telu nerođenog deteta, to je mozak. I zato je potvrđeno da deca koji žive u tako kontaminiranim lokalitetima zaostaju kognitivno za određeni koeficijent inteligencije. Kada su Amerikanci koji sve gledaju kroz novac, ništa drugo. Šta mislite, su oni iz filantropije ukinuli olovo prvi iz benzina? Ne, brate. Nego su izračunali koliko državu košta rađanje lagano retardirane dece. Znači, ne mnogo retardirane, lagano retardirane dece. A little bit slow, kids. I kad su shvatili koliko to državni sistem košta da im se rode takva deca, koji su lagano zaglupljena, oni su automatski ukinuli ovo. Znači, o tome pričamo. Drugo je istraživanje rađeno.
pošto se zna da recimo neorgansko olovo iz našeg zemljišta je uopšte je jedinstvena legura, znači ima, može se prepoznati ovde u Balkanu, na Balkanu, u Sidneju i u Americi su na tim, u tim zračnim lukama uzimali krv majki koje su dolazile sa Balkana. I onda su pratili te majke kad se porađaju i iz pupčane vrpce uzimali krv, znači, tih beba i dokazali su da ono olovo koje su one uzele, znači sa teritorije Balkana, Bugarska, ne znam, vamo, namo, je to olovo koje su oni našli u pupčanoj vrpci dece. Znači, na neki način, zato ja malo pre kažem zašto se nigde u svim tim našim programima ne priča o zaštiti zdravlja dece. Jer zapravo ono što deca pokupe u najranijem detinjstvu, čime ih mi izložimo, mnogo se teško plaća kasnije, verujte.